i onako uhvatilo me to sve onako pod svoje, ja sam se prepustio i ovaj, došao sam do te situacije da mi je trebalo mnogo, mnogo, mnogo heroina da bi, da bi funkcionisao uopšte, ne da bi ja sad bio nešto drogiran, nego da bi funkcionisao. I ovaj, nisam više imao ni novca, ni načina da zaradim novac, opet sam se zadužio, opet sam dobio otkaz na poslu zato što sam tamo prevario sve žive ljude. Doterao sam do toga da sam se i razveo. Bivša žena mi je uzela sina, otišla je, naravno, mislim, ne zameram joj, jel? Ko će da ostavi dete sa narkomanom? A ja sam ovaj, počeo da kradem. Upoznao sam se to tako sa nekim ljudima gde sam imao neku ponudu da kradem automobile i ja sam tu onako počeo, ajde, kao lopova mater, da kradem automobile i onda sam već vremenom dobijao tu neke univerzalne ključeve, neke kodirane ključeve da kradem na bolje kola i ja sam se bukvalno tu onako ostrastio i osladilo mi se to sve, jer ovaj, brza je bila para. Brza je bila para, ni u jednom trenutku nisam razmišljao o tim ljudima koji su recimo godinama sticali taj novac da kupe automobile i tako dalje, nego samo mi je bilo, aha, ukrašću večeras dva automobila, otići ću, preprodaću ih, uzet ću pare i to je to, ja sam dobar. To je trajalo, naravno, kratko, ne može to traje dugo, uhapšen sam, svako delo je otkriveno i ono što nije otkriveno, uspeli su nekako da mi stavaju na teret i ja naravno nisam ništa tu rekao da nisam, rekao sam jesam. Dobio sam 4 godine zatvora, otišao u zatvor, to mi isto bila, ajde, jedna od prilika možda da ostavim drogu, međutim nisam, otišao sam odmah i prijavio se da sam psihički bolesnik i da mi treba terapija, da ne mogu da boravim u zatvoru bez terapije. Tako da celu zatvorsku kaznu sam bio na terapiji, znači nisam i tamo bio čist. E, posle zatvora je taj neki, ajde da kažem, moj zadnji talas. Izašao sam, onako ceo zatvor sam ja tu nešto bio lažan, pokušavao tim nekim ljudima s kojima sam bio u kolektivu i s kojima sam se družio, pokušavao da im objasnim kako ću ja sad biti super otac, kako ću sad da se potrudim da više ne pravim gluposti, da ovo, da ono. I sve sam ja tu sebe, oko sebe ubedio, a nisam sebe ubedio. Jednostavno, znao sam negde u dubini da sam lažan, da jedva čekam da izađem, da napravim neku glupost i tako je bilo. Ja sam izašao kada mi bivša supruga i odlučila da mi ne daje dete, ovaj, da ga viđam. I ja sam ovaj, opet tu nekako potonuo i prepustio se. I znači, taj zadnji pad mi je bio najgori pad od svih. To je bilo katastrofa. To je bilo katastrofa. Jednostavno sam dolazio do tih stanja da su me nalazili na ulici u ležećem stanju sa licem u bari i tako dalje. Ovaj, baš onako katastrofalno stanje sam doživljavao i eto i sad me onako boli srce kad se setim svega, otac jednog deteta koje je zdravo, živo, sve u redu, valja se tamo po ajde da kažem, svojoj bljuvotini. Tako da, ovaj, eto, taj pad mi je onako bio katastrofalan i završio sam tada i overio sam se i završio u bolnici gde su me poslali na neuropsihijatriju. Odmah su me prebacili na tu buprenorfinsku terapiju, gde sam dobio maksimalnu dozu i onako u početku mi, ajde da kažem, bilo pod navodnicima ok, funkcionisao sam, da bi na kraju došao do tog stanja da sam išao hodnikom psihijatrije i udarao u zid, bukvalno onako kraj života totalno, nemam volju ni za šta i to je to, to je kraj, to sam valjda i hteo. I nailazim u tom trenutku na flyer koji mi govori da ipak ima spasa. Mislim da mi je u tom trenutku samo Bog poslao poruku. Nailazim na flyer Zemlja živih gde ima nekakve slike i neki broj telefona, kontakt. To je meni bilo sasvim dovoljno, nisam ja tu puno ništa ni čitao. Ušao sam kod doktorke, pitao je šta je to. Ona mi je rekla ovaj, da je to neka terapijska zajednica, da ako hoću da mogu da se prijavim i tako. I ja sam, eto, u tom trenutku nekako smogao snage da nazovem svog oca koji je bukvalno rekao umri više, ono, ja ne znam više šta da ti radim. Hoćeš da ti dam pare da se overiš, eto, ja sam doživeo to od svog oca da mi kaže. Jer nije više čovjek znao šta će sam. Ja sam smogao snage da ga nazovem tu i da ga zamolim za još jednu šansu i za još jednu priliku da mi pomogne, da sada stvarno ozbiljno mislim
da ne želim više da vodim ovakav život i on je onako to negde i prepoznao meni, pozvao me kući da pručam sa njima svima zajedno i ja sam onako eto skupio tu neke snage i zamolio ga da ako on može da nazove terapijsku zajednicu i da zamoli da me prijeme, jer ja ne mogu. On je onako zagrlio me i počeo da plače, rekao je naravno da mogu, nazvao je i zajednica mi se negde izašla u susret da ne čekam dugo, nego da uđem odmah, tako reći, u roku od nekoliko dana. Ja sam, tako je bilo, ušao sam u zajednicu. Mislim, ono, nije mi bilo uopšte lako, jer prošao sam već kroz jednu zajednicu, prošao sam kroz niz raznih lečenja i a nisam ni mlad više, imam 36 godina, tako da baš mi je bila onako teškoća da uđem i da ponovo prolazim kroz sve to, ali jednostavno s druge strane sam imao neki cilj svoj. Ne želim više ovo, želim da budem bolji čovjek, želim da budem bolji otac svom sinu i tako dalje. Ušao sam u zajednicu, kažem opet, prolazilo je vreme, ali ovaj put nije samo prolazilo vreme, nego prosto onako i dešavale su se neke promene u meni i nisam se samo prepustio da ide vreme, nego sam i prepoznao svoje probleme određene gde sam se onako prilično pozabavio njima, jer opet kažem, ovaj put želim da to bude ona prava stvar i da to bude ozbiljno. Tako da eto, sada sam već 25 meseci u zajednici, bio sam već 3 puta kući, na otprilike po 20 dana. Video sam svog sina, onako, on me onako baš i pored svega što se dešavalo, on ima 8 godina, pored svega što se dešavalo, malo me obožava i onako stalno trčka uz mene, to mi je jako velik motiv da završim ovu priču do kraja. I eto, kažem, sad sam 25 meseci u zajednici, stvarno, s jedne strane mi je krivo za ovim svim bačenim godinama, za ovo sve što sam radio proteklim godinama, a opet s druge strane sam zahvalan što sam eto, moralo je na taj način, ali opet zahvalan sam što sam uopšte video da postoji spas. Da se nije ovo sve izdešavalo, što se izdešavalo, verovatno ne bi ni bio ovde među vama sada na kraju krajeva. To je to u suštini što sam ja htio da vam ispričam. Pa ako sam uspeo da doprem do bilo koga od vas, to meni će biti jako drago. Hvala.